Poštovani gledalci, srdačno vas pozdravljamo u još jednom izdanju Bačkotopolske hronike u kojem je izuzetno drago što možemo da ugostimo sada već poznatog muzičara, bar što se tiče naše opštine, ali i izvan naših granica, gospodin Špör Herman. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Našim gledalcima donosimo zaista lepu, neobičnu priču iz vašeg sada već bogatog muzičkog života. Ono što ste doživali nedavno, odlučili ste da zimske dane ne provedete u našoj zemlji, nego da se preselite malo u toplije krajeve, ali u stvari biste spojili korisno sa lepim posao, dakle da. Sa jednim lepim putovanjem. O čemu je konkretno reč? Pa reč je o tome da sam prezimio, tako reći, malo južnije odavde, s druge strane polulopte, oko Australije. Tu sam svirao, radio svirao i uživao na jednom brodu koji se zove Rhapsody of the Seas, firme Royal Caribbean International. I tu sam proveo jedno dva mjeseca. Kako je sve počelo, kako je došlo uopšte do toga? Da? Pa počelo je tako što sam na jednom sajtu gde se obično muzičari sreću našao oglas da se traži ovaj basista, iskusni basista koji peva i koji govori engleski za rad na brodu. U početku sam mislio da se javim, to je sigurno već zauzeto. Međutim, prošlo je dve nedelje, tri, vidim oglas je još uvijek tamo i onda sam se javio. Oni su mi odgovorili da je već mjesto zauzeto, ali za svaki slučaj da ostanemo u kontaktu, ko zna šta će da se desi. I na kraju se desilo ono što je bilo dobro za mene. Konkretno taj kolega koji je trebao da ide na brod, on je bio bolestan, nešto nije prošao lekarski pregled, tako da sam tu ja imao priliku da uskočim i sve što je trebalo da uradim je trebalo da pređem ja taj lekarski pregled. To mi je uspjelo i otišao sam na brod. Gde je obavljen taj lekarski pregled, ali je bez problema? Pa nije praktika. Bilo bez problema. Prvo sam išao u Budimpeštu, dobio sam adresu neke doktorice koja vrši te preglede. I naravno prvo što je bilo kad sam došao tamo je bilo da mi je dala ceduljicu sa napisanim putem kuda treba da idem, da dođem do banke, koliko treba da uplatim. I kad sam uplatio, vratio sam se u ordinaciju i odmah prvih 5 minuta pregleda je gospođa zaključila da ja ne mogu da idem na brod da radim pošto imam veliku dioptriju i da je to kao neka smetnja, tako da me je odbila sa tog lekarskog pregleda, važno da je uzela pare. Nakon toga sam razmišljao kako ću, šta ću, saznao sam da može u Beogradu da se vrši taj pregled. Međutim, moj komšija, vojno lice u penziji Masleša, mi je rekao da može to i u Subotici da se obavi. Tako da sam otišao u Suboticu na medicinu rada i tamo sam obavio jedan deo lekarskog pregleda, drugi deo je, taj ozbiljni deo smo pravili u megalaboratoriji. Tu je pregled krvi na AIDS, na droge, na sifilis, na hepatitis C, šta ja znam, B. Znači, jako ozbiljan pregled, prošao sam sve to i dobio dozvolu za rad. Ispakovali ste kofere i kako je izgledao vaš put? Ispakovao sam moje male kofere, svoju gitaru i krenuo na put. Poletao sam iz Beograda i sleteo u Londonu, to je neka čudna ruta, pošto sam ja već u Australiji bio pre 20 godina, pa smo, bila je direktna linija Beograd, Dubai, Sydney. Međutim, sad sam išao za London, tamo sam čekao 7-8 sati na Heathrowu, nakon toga sam sleteo u Bangkoku i posle toga smo išli za Sydney direktno. Naši gledalci imaju jedinstvenu priliku, dakle, uz ovu lepu priču da vide i neke fotografije koje su nastale na vašem putovanju. Dakle, donekle ćemo im uspeti dočarati da. Ono što ste vi videli. Kako je izgledalo vaše dalje putovanje? Pa kad sam stigao u Sidnej, tamo sam odseo prvu noć u hotelu jednom i sutradan smo
sa više njih kolega išli u luku da se prijavimo za ulazak na brod. Ispred broda nas je čekala cela komisija, tu su nam predali lekarske te papire naše, pasoše, proveravali su podatke i nakon toga smo se popeli na brod. Međutim, već u tom samom čekanju ispred mene stoje jedan gospodin i tu smo počeli razgovarati, naravno na engleskom, i na kraju se ispostavilo da je čovjek iz Splita, znači zemljak. Nakon toga nam se priključio još jedan drugar iz Skoplja, tako da smo već pre ulaska na brod stvorili neko društvo. Kad smo se popeli na brod, tu su nam održali neko predavanje, kako šta treba, uglavnom, nakon tog sat vremena sam se tek upoznao sa svojim kolegama s kojima sam posle svirao i radio na brodu. To se desilo negdje oko 2 sata popodne, a u 5 sati sam već morao da prvu turu da odsviram. Da li je bila neka proba i uopšte kako je došlo do toga? Da li je, dakle, osim poznavanja muzike, znanja engleskog i tog lekarskog, to bilo sasvim dovoljno da se formira ta jedna muzička ekipa u kojoj ste vi bili? Pa ta muzička ekipa, oni su već radili na tom brodu, su bili tamo, međutim, jedan kolega njihov je iz porodičnih razloga morao da se vrati kući, jedno sam ja uskočio kao zamena mjesto njega, pa bilo je dosta čupavo. Oni su meni poslali repertuar otprilike 200 pesama sa tonalitetima, međutim, mjesec dana je jako malo vremena da bi se to sve obradilo. Ja sam preslušavao stvari i uzdao sam se u svoje iskustvo. I na kraju se ispostavilo da su napravili dobar pazar. Oni su imali poverenja u vas? Pa morali su da imaju. Možda su čuli negde za vas? Pa ne znam da su čuli, verovatno su čuli, pošto sam ja poslao svoju muzičku biografiju, tako reći, u kojim sam sastavima svirao, šta, kakvu muziku sam svirao. Međutim, to je sve bila lutrija, jer to je kao pazarenje na internetu.